Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Ako se pitate šta za ručak, evo jednog preukusnog mađarskog jela koje ja zaista obožavam. Na samom početku je potrebno da uzmete negdje oko 500-600 grama krompira i da iseckate ovako na malo krupnije kolutove, malo šire. Dodate unutra jednu kašiku vegete, malo bibera, koristim neku šerpicu 2,5 litre, dovoljna je. I sada ću da pospem sa 1 litar vode i da odnesem da se krompir opari. A za to vrijeme spremamo ostale sastojke. Poželjno bi bilo da koristite oko 2 crna luka, ovaj ručak baš zahtjeva luk. Iseckajte luk na nešto sitnije, pa ga dodajte u tiganj i možete da pospete malo ulja, ne previše, ali toliko da pokrije luk i da može lijepo da se izinsta, pa odnesite da se luk blago zacaklasti. Zatim ovdje sam pripremila 500 grama mlevenog mešanog mesa. Dodat ću unutra od začina jednu kašiku vegete, odnosno suvog začina i malo ovog bibera sa belim lukom, pa ću da dodatno sa viljuškom usitnim meso. Kada se luk zacaklasti ovako tek blago porumeneo, možete dodati unutra i mleveno meso. Ovo je zapravo sekelj kapusta, ali se on u originalnoj verziji pravi sa mesom na kocke. S obzirom da sam ja odledila mleveno meso, verujte da će biti jednako preukusno. Temperatura je nešto iznad srednje, odnosno nešto ispod najjače, tako neka bude, pa sada ostavite da se meso lepo izdinsta sa jedne i sa druge strane da porumeni. Za to vrijeme ovdje imam pripremljeno 500 grama kiselog kupusa, koji je ribanac, ovako riban. Dodat ću malo kima i 2 lovorova lista. Poželjno bi bilo da koristite ove začine za ovo jelo. I imam 2 manje šargarepe koje sam izrendala na jako sitno. Mesu je potrebno da se prodinsta otprilike nekih 15 minuta, da tek ovako porumeni sa obe strane, a potom unutra možete dodati i kiseli kupus ribanac, pa sve to zajedno promešati. U ovom trenutku možete i smanjiti temperaturu, neka bude znači nešto iznad srednje. Ne treba da bude ni previše slaba vatra, a ni previše jaka. Posuću odgore 150 ml vode i dodajem ovu izrendanu šargarepu, pa ćemo to sve zajedno da promešamo i vodit ćemo računa o dodavanju vode jer bi jelo trebalo da bude sočno, a da ne bude previše suvo. Vidjet ćete u ostatku videa. Sada pokrijte i ostavite da se kuva. Sada sam ovdje spremila i jedan svež peršun, odnosno nešto malo sveže peršuna, pa ću iseckati na sitno. Ako nemate, uvijek možete koristiti i suvi peršun. Nakon 25 minuta krompir se obario. Vrijeme kuvanja krompira zavisi od vrste krompira. I sada ćemo da krompir procedimo. Ja koristim ovaj moj trik od kako sam ga otkrila, nikad više drugačije ne cedim osim ovako i zaista mislim da je odlično da stavite jednu čačkalicu i da lepo procedite, ne treba vam više ni cediljka ni ništa. Kada ste procedili, u krompir možete dodati ulje. Ja ću koristiti ovo omegol koje je bogato omega 3 masnim kiselinama i dosta zdravo, koristi se isključivo za salate, a ne za kuvana jela. I unutra dodajte i svež peršun, sve zajedno promešajte i pokrijte da ostane toplo. Nakon 15 minuta ja sam u ovo jelo dodala još 150 ml vode i promešala. Bitno je da povremeno mešate i da ostane otprilike ovako, da ostane sočno, a da ne bude suvo, kao što sam rekla na početku, znači samo da vodite računa o tome. Sipam još 50 ml vode i pokrivam. Nakon 30 minuta kako sam dodala kiseli kupus, ovaj ručak je gotov, znači ukupno vrijeme pripreme je 45 minuta, zajedno sa dinstanjem mesa. Ukupno sam potrošila 450 ml vode, sve zajedno, znači povremeno sam dodavala kako bi mi ostalo jelo dovoljno sočno i da ne bi slučajno dole zagorelo.
i da naravno bude sve jako fino i mekano. Za sam kraj možete po želji da dodate još malo bibera ukoliko volite ljutkasto kao ja ili da začiniti još po vašem ukusu. Meni je ova kombinacija začina bila idealna i sada ćemo ručak da poslužimo. Ja mogu slobodno reći da su ovo moji favorite omiljeni ručkovi. Mislim da ovo mogu da jedem stvarno jako često i zbog toga vam predlažem da isprobate što pre ako niste spremali na ovaj način. Sada ćemo jelo da poslužimo i pokazat ću vam nešto što ja još dodajem u ovakvu vrstu ručkova što mi nekako još dodatno upotpuni ukus i bude savršeno. Vi naravno to možete i ne morate dodati, zavisi od vaših preferencija. Pogledajte vi koliko je ovo ukusno. Ne znam, prosto vas mami da odmah isprobate. Ja sam jedva čekala samo da snimim sve i da onda probam. Dodala sam unutra 2 kašike kisele pavlake i to uvek radim kada spremam jela sa kiselim kupusom. Prosto obožavam taj ukus i ta kombinacija meni je savršena. Ako niste probali, a volite da eksperimentišete i isprobajte, svakako se nećete pokajati. Krompir spremljen na ovaj način je preukusan i eto jedna odlična kombinacija za ručak. Evo jedna super ideja da napravite jelo u manje od sat vremena od jako finih sastojaka koje ja posebno volim, a mislim da će se i vama jako dopasti, pa hajde da počnemo. Za početak sam sipala malo ulja i dodala sam 400 g mesa na kocke, pa dok još nije bilo tako ulje vruće, posipala sam začin za piletinu, a vi možete i neki drugi začin po vašem ukusu i sve sam zajedno izmešala i čekala da tako počne lepo da vrije. A zatim sam ostavila da se dinsta ovako piletina u toj svojoj tečnosti i na to malo ulja. Nakon 10 minuta dodala sam 2 srednje šargarepe koje su iseckane na malo tanje kolutove i ovdje sam po svom ukusu dodala još vrlo malo vegete, a vi možete i sol ili nekog drugog začina. Poklopite i tako sve dinstajte pa nekih 20 minuta, to će biti sasvim dovoljno. U ovom trenutku možete dodati pirinač koji je prethodno opran i stajao je u toploj vodi. Ja sam dodala tu ukupno 200 g pirinča, odnosno mera vam je šolja od 330 ml koju nećete napuniti baš skroz do vrha sa pirinčem. Prelila sam sa tačno 1 litar vode i sada sam ovdje dodala mladi kupus. Imala sam jednu malo veću glavicu pa sam je presekla na pola i to je otprilike između 800 g do 1 kg. Biće sasvim dovoljno za ovaj ručak i nemojte da vas plaši zato što je ovako sve preko tiganja ili šerpe, šta god koristili, jer će on jako brzo da povene i to sve zajedno pokrite. Ja sam kuvala na nekih nešto jače od srednje temperature i ostavila sam tako da sada lepo i pirinač upije vodu i da sve lepo omekša. Povremeno sam mešala, jako će brzo biti gotov i pirinač i ovaj mladi kupus. Nakon 20 minuta što ste dodali kupus i pirinač, sve je praktično gotovo, zato sam rekla da je ovo jedno jako brzo jelo. Pred sam kraj je potrebno da malo češće mešate kako vam ne bi slučajno pirinač zagoreo. Ja ću ovdje sada dodati još malo ljutog začina, mešane crvene paprike, ljute, a vi možete nešto drugo, svakako isprobajte. I kažem, jelo je jako brzo gotovo, nakon tačno 40 minuta sve je spremno. Kada ovako sve lepo postane sočno i kada se lepo upije tečnost u meso i pirinač, a kupus taman omekša, sve je gotovo. Jako je ukusno, ja sam jako veliki ljubitelj pirinča i za sve vas koji volite i kinesku hranu i često posećujete i te, da kažem, brze hrane, mislim da će vam se ovaj recept dopasti zato što ga možete pripremiti i kod kuće vrlo jednostavno. Nadam se da vam se ova ideja dopala i da će vam biti korisna. Hvala vam što ste pogledali ovaj video, javite mi vaše utiske i ljubim vas sve puno, prijetno!